Dobrodošli na moj kanal. Posle pređenih 71.000 km došlo je vreme za zamenu svećica. 70.000 km kako je propisano ili 5 godina i svećice je neophodno zameniti. Hajdemo to da uradimo zajedno. Ugrađujemo znači svećice koje preporučuje u svojim servisnim knjigama Suzuki. Idemo sada to da uradimo zajedno. Da bi ovo sada uradili, neophodno nam je 10 ključ. Može i viljuškasti, okasti, može ova mala gedorica. Ključ 16 znači za ključ za svećice i naravno adekvatne svećice što su u ovom slučaju NGK, evo ih oznaka i to je to. Sada ćemo da krenemo sa radom. I evo krećemo. Prvo što ćemo da uradimo je da oslobodimo ovaj centralni kabel. Pritisnemo ga ovde i izvučemo. Evo ga. I ovo ovde isto. Ako se jasno vidi, evo ga. Da ga ukrupnimo, evo ga. To je ovaj. I evo ga. Hop. Povučemo i podignemo. Evo ga. Sad je to slobodnije. Sada uzimamo ključ 10. Znači ključ 10 i oslobađamo. Hop, sad ćemo. Nezgodno ovo samo kad se malo sansni. Evo ga. Popustit ćemo i ovaj. Hop. Evo ga. Popustio. Idemo treći. Evo ga. I idemo četvrti. Evo ga. Popušteni. Sada ćemo da iskinemo bombinice. Ići ćemo jedna po jedna. Evo je. Hop. Jedna. Bolje da je sklonimo nego da nam negde padne. Evo je. Sada ćemo izvući bombinu. Evo ga, malo je nezgodno jednom rukom. Evo je. I skinut ćemo džek. Sada vidimo kako to da snimimo. S jednom rukom je nezgodno. Evo sad ćemo da nađemo način. I to se sada radi ovako. Ovaj deo ovde se pritisne na ivici. I ovako se povuče. Evo ga. Laganica. To je to. Skinuto. Sada prelazimo, uzimamo ključ za svećice i krećemo sa skidanjem. I evo uzeli smo ključ za svećice. Ubacit ćemo ga unutra. Evo ga. Evo ga. I sada krećemo da skidamo. Sad ćemo malo mora jača snaga. Sad krećemo u skidanje. Evo ga. Evo uspeli smo. I idemo sada da je skinemo. I evo skidamo je laganica. Sad ćemo da je vidimo samo da li je da vidimo samo op, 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 op. I evo je. To je prva. Evo je prva. Malo teže
izlazi, op. I evo, to je prva. Evo sad ćemo da je vidimo. Evo je prva. Sada ćemo uzeti novu, op. Skinuti zaštitu. Ubaciti je u ključ. Ubaciti je u ključ. On ima tu finu ulogu kad je baš namenjen za svećice da zadrži svećicu, tako da je montiranje lakše. I sada ćemo uzeti malo evo ulja, da se vidi ulja, op na prst, čisto da prođemo malo po navulju. To bi bilo to i sad krećemo u montiranje. Sada krećemo u montiranje, op, op, op. Evo je. Sad idemo na stezanje. I sada idemo, kao što rekao smo, na stezanje i javka. Da probamo još. To je to. To je to. To je to. To je to. Pa ćemo sada da krenemo na vraćanje bombine. Prvo ćemo da stavimo kabel, da vratimo. Onda ćemo da vratimo kabel. Op. Isto je jako prosto. Znači, evo ga. Op. I on će da napravi klik. I to je to. Vraćamo sada bombinu nazad. Evo je. Da je dobro legne. Evo. Legla je. I sada vraćamo šrafić. Evo ga. Vraćamo šrafić. Nazad, da stegnemo bombinu. Prebacujemo normalno na stezanje i sad ćemo to da stegnemo. To je to. To je to. I vidjeli smo sad kako prvu smo zamenili i sve, to je sada pokazna bila i sve isto radimo sa sljedećim. Znači jako prosto, ništa pretjerano zahtjevno, ništa previše alata. To vam neću sad snimati da ne bi video dugo trajao, a isti je postupak kao sa prvom. Samo na kraju videa ćemo vidjeti kakve su svećice NGK posle 70.000 km ili 5 godina, kako oni preporučuju da se benje. Samo jedan mali dodatak, evo malo me je mrak uhvatio, za četvrtu svećicu morate da popustite ovaj šraf ovdje i da bi instalacija malo mogla da se podigne i onda je postupak totalno isti. I evo upravo smo završili tu zamenu i evo da stegnemo i četvrtu. To bi bilo to.
da vratimo i ovaj šrafić od ove instalacije. Evo ga. To ide isto brzo. Evo ga. Opa. Stegnuto. I to smo stegnuli. Sad ostaje da vratimo. Sad vidimo kako ide. Evo ga. Navučemo ovo. I navučemo ovdje. I ovdje. Ne može nigdje. I to bi bilo to. Znači zamjena je završena. I sada ću vam pokazati sve 4 svećice kako izgledaju i mogu reći da nisu loše. Posle 70.000 čak mogu da kažem da su i dobre. Ali to ćemo vidjeti. Evo sad ćemo upravo da ga upalimo. Nove svećice, sve super radi, upalio je. Znači da je sve dobro vraćeno. I sada kao što rekao, sad ćemo na nekom svetlu da vidimo te 4 kako izgledaju. Ja razliku neku ne primećujem u radu. Ali eto, ispoštovano je ono što je Suzuki tražio. I evo nas sada na svetlu. I zašto možemo reći da su Laser Iridium NGK svećice savršene i zaista premium. Evo, posle 70.000 km zaista nisu potrošene ništa senzacionalno, zato se ne osjeća razlika u radu motora preterana. Sad možete i sami da vidite, s desna je nova. Ako vam se svideo video, zapratite, lajkujte, subscribe, like, and thank you for watching. Hvala na tome što ste gledali video. Hvala puno. Svako dobro.